Gotovo sve žene znaju kako celulit može da bude dosadan i uporan problem. Nakon puberteta, a neretko i pre, ima ga većina ženske populacije. Nekim ženama on nije estetski problem i ne mare što ga imaju, evo recimo ja. Ipak više onih koje teže da budu najbolja verzija sebe i onih koje znaju da je lepota posledica nege i brige o sebi i svom telu. Rešenje za taj problem nudi kavitacija. Više o tome zna Ena Popov. Ena, pa da čujemo šta je to kavitacija. Dobro jutro, drage koleginice. Evo, došla sam ovde malo i da odmorim, a i zašto da ne probam ovaj novi tretman kojim možemo rešiti probleme koje ste navele. Probat ćemo danas malo da tretiramo stomak, a i razgovarat ću sa mojom dragom sagovornicom Isidorom ovog jutra. Dobro jutro, Isidora. Dobro jutro. E, Isidora ima bubicu, odlično. Taman ja onda mogu potpuno da se opustim, da ne pomeram ruke i da uživam u ovom tretmanu. Isidora, šta je pre svega body scalp, tako se zove vaš laser, koji uključuje kavitaciju i vakuum, je li tako? Jeste. U pitanju je multifunkcionalni aparat pomoću kojeg možemo da preoblikujemo telo, koža dobije svežinu i zatrnut izgled. U pitanju je nehiruška, neinvazivna metoda oblikovanja, pri čemu može da se poboljša linija nogu, da se smanji stomak, podigne opuštena zadnjica, da se poboljša tonus kože i ujedno da se deluje na taj očusnuli uporni celulit. Spomenuli ste tonus kože, te mene zanima šta se u stvari dešava sa kožom nakon samog tretmana, odnosno da li ona, ukoliko smo izgubili neke centimetre, ostaje opuštena ili se i ona sama namešta kako bi trebalo? Jeste, znači prilikom tretmana dolazi do regeneracije starog kolagena i podsticanja stvaranja novog. Takođe se smanjuju lokalizovane masne naslage i pri čemu se omogućava adekvatan tretman koji može da deluje na celulit u svim stadijima. Da li postoje neka pravila kojih se moramo pridržavati pre i posle tretmana? Pa ona neophodna jeste da se prosto unosi dovoljan broj tečnosti, dovoljna količina, da se koriguje malo ishrana, neka mala fizička aktivnost, šetnica. I to je to. Hajde mi sada da pokažemo kako to funkcioniše i kako izgleda sam taj tretman. Šta se prvo radi? Evo, prvo smo se pripremili. Jeste, neophodno je za početak samo ovaj da skinemo sav metalni, tako je, sav nakit sa klijenta. Prstenje. Da. Dobro. A ne moramo ovaj lančić i to daleko od mene ili bi morala? To je u redu. To je u redu, dobro. Evo, skidam prstenje. A onda pretpostavljam da neki kajiševi nešto bi isto trebalo da se skinu. Tako je, tako je. Za početak mažemo ultrazvučni gel, odnosno kontaktni gel na stomak. Malo je hladno sad. Pa dobro i prija. Meni ovo nije neobično. Sličan je kao gel kada sam proveravala ultrazvukom moje dve bebice u stomaku. Eto. Da. I dobro, i prvo stavljamo te gel. Ne do neke anticelulit kreme posebne ili nešto, nego ovaj gelić samo. Jel, koji je stvari sprovodnik za taj laser? Jeste, znači za početak za kavitaciju radi se preko ultrazvučnog gela, a nakon toga kada se radi vakuum, radi se sa biljnim uljima. A sa biljnim uljima. Dobro, i znači sad prvo ide taj... Znači, radimo kavitaciju, odnosno radimo razgradnju tog potkožnog masnog tkiva. A, imamo ovaj zvuk. I to je... Jeste, znači dolazi do blagog zujenja ušima, to se dešava zato što se ultrazvučni talasi šire putem koža. Dobro. Ovo nije bolno, osjećam da... Nije bolno, ništa. Znači, prilikom tretmana potpuno je prijatan i bezbolan osjećaj. A koliko traje ovaj sad tretman? U zavisnosti od tretirane regije, tretman traje od 30 do 60 minuta. Ali može u toku jednog tretmana da se tretiraju i više regije, u smislu, na primjer, sad kad bi mi završili stomak, da li bih mogla da tretiram i, na primjer, butine? Kada radimo tretman, neophodno je raditi najviše dve zone, zato što se izbacuju, u stvari, te slobodne masti putem limfe i krvi, da se ne bi preopteretili bubrezi, mogu samo dve regije da se rade najviše. Dobro, koliko tretmana je potrebno, naravno? Preporučuje se 10 do 12 tretmana u nekoj seriji. Prva tri tretmana neophodno je raditi dan za danom, a ostatak preporučenih tretmana radi se svaki drugi ili treći dan. Što se tiče održavanja, pretpostavljam kad se postigne neki željeni rezultat, da bi bilo pametno održavati, je li tako? Jeste, naravno, neophodno je održavanje za bilo koji tretman koji se radi.
Nakon postignutih rezultata možemo se konsultovati i dogovoriti spram celulita postojanog mm-hmm. ili nekog određenog još zatezanja, koliko je još tretmana potrebno i koliko se često radi. Mm-hmm. A naravno sve ovo ostalo, znači korigovanje ishrane, unos tečnosti, mm-hmm. to sve standardno. Ono što sam pročitala je da neki potencijalni klijenti ne bi trebalo da očekuju rezultate kao sad nekim magičnim štapićem da su odeli 20 kila u minus, je li tako? Naravno. Nego je ovaj tretman isključivo za preoblikovanje tela, je li tako? Tako je, znači da. Aparat isključivo za preoblikovanje i za celulit, u stvari. Da, znači mm-hmm. delo može da se smanji uglavnom lokalizovani celulit, ali ne u potpunosti da se eliminiše. Da li je ova metoda bezbedna za zdravlje? Jeste, potpuno je bezbedna. Naravno, prosto kontraindikacije su nam naravno trudnice, dojilje, osobe sa autoimunim bolestima, sve ostalo. Mm-hmm. Svi ostali mogu da dođu. Može. I dame i gospoda. Naravno. Dobro, koje se sve oblasti mogu tretirati? Mogu da se tretiraju butine, stomak, nadlaktice i zadnjice. Dobro. Da li postoje neki određeni delovi aparata koje bi trebalo napomenuti? Iz kojih se delova sastoji? Znači, aparat sastoji iz četiri tehnologije. Mm-hmm. Postoji znači, ova kavitacija koja deluje na to potkožno masno tkivo. Mm-hmm. Ima bipolarna ta radiofrekvencija koja takođe deluje na razgradnju celulita. Ima infracrveni zraci. Mm-hmm. Taj vakum, odnosno valjci koji uvlače i zatežu u stvari mm-hmm. tu kožu. Znači, faktički taj vakum ide kada se ovo završi? Jeste, tako? Znači, nakon kavitacije mm-hmm. radi se taj vakum i onda se deluje u stvari mm-hmm. na tu tretiranu regiju, odnosno na kožu. Da li postoje možda neki neželjeni efekti koji se mogu javiti? Može se javiti nakon tretmana, jedino privremeno neko crvenilo, mm-hmm. sve ostalo. Mm-hmm. je u redu. Dobro. Pretpostavljam da broj tretmana je individualan u odnosu na stanje klijenta? Naravno. Znači mm-hmm. moramo prvo odraditi neku konsultaciju, pregledati klijenta i onda se dogovoriti za adekvatan broj tretmana. Dobro. Evo iz režije mi upravo postavljaju pitanje, zainteresovali smo ih. Kažu, da li postoji neki tako poseban tretman za muškarce, ali evo, rekli smo, mogu i muškarci naravno, da koriste. Naravno, znači ovaj aparat mogu da rade mm-hmm. i muškarci i žene, a pored ovog aparata naravno imamo i našu kriolipolizu. Da, o tome smo pričali, da, koja je više za gubljenje masnih naslaga, za mršavljenje, da, a ovo ne. Za zatezanje i oblikovanje. E, pa meni je ovde jako prijatno i ugodno da vam kažem, ovo ništa ne boli, čak ni ne zagreva, oseti se samo ovaj zvukić malo ušima, ali to nije ništa strašno. Čak se onako i naviknete i možete onako da zadremate, što mislim da će se sad i desiti. Drage koleginice, pozdravljam vas ovog jutra i nastavljam da uživam ovom tretmanu. Ena, uživaj! Šta drugo da ti kažemo, eto i hvala ti što si nam predstavila kavitaciju i što si nam na kraju krajeva rekla da to mogu i muškarci da rade, eto za te neke regije koje su njima kritične kao što je na primjer stomak. Recimo. Recimo.